Trebalo bi da se okupam. O, sestro, donijeli ste nam ručak? Tako sam gladna. A gde ćete? Treba mi hrana. Gospođice Miley, a mogu li dobiti hranu? Gladna sam. Hej. Treba mi hrana. Morat ćeš da platiš, Kate. Dobro, izvolite. Ali ovo je samo gomila smeće, Kate. A mogu da ti dam samo ovo, besplatno. O, hvala, šta je ovo? Kako odvratno. Užasan smrad. Neću da jedem smeće. Gladna sam. Šta će biti za mene? Već sam pripremila pare. To je već bolje. Jess, ovo je tvoj ručak. Izvoli. Da vidimo. Šta? Povrće? Fuj, ja mrzim povrće. Miley, vraćam ti. Ovo neću da jedem. Stvarno? Pa dobro. Moram da naručim normalnu hranu. Naručit ću McDonald's. Da, to je već bolje. Konačno. Jedva čekam da probam. Šta to miriše? To je McDonald's. Hoću to. Imaš li još nešto ovdje? Pomfrit. Da, savršeno. Hej, ali to je moj ručak. Ukrale moju hranu? Odlično, probat ću. Da, prelepo. Hvala, Jess. Šta tako lepo miriše kod Tiffany? Tako sam gladna. Evo je ručka. Ne, ovo neću da jedem. A šta to tako lepo miriše? Pa to je burger. Sam, dođi ovamo. Uzmi jedan burger. Biće urađeno, gospođica Tiffany. Jess, daj to. Tiffany, ovo je za vas. A još hoću pomfrit. Biće urađeno. Kate, daj pomfrit. Tiffany, ovo je za vas. Hvala se. Šta bih radila bez tebe? Sada mogu lepo da ručam. Što se desilo, devojke? Nemojte da mi kvarite apetit, molim vas. Dakle, koje pacijentkinje imamo danas? Jess, kako je noga? Vidim da je sve loše. Dobro. Sad ću ti izmasirati nogu. Sad čekaj trenutak. Jesi spremna? Tako je. Kako boli. Treba razmisliti. Tačno. Daću ti tabletu. Da. Eto, izvoli. Ajde, nemoj da izvoljevaš. Popij, pomoći će ti. Dobro, hajde. Fuj, to nije ukusno. Odvratno je. Šta se dešava? Šta je ovo? Miris novca. Dobar dan, Jess. Šta je sa vama? Dajte da proverim vašu nogu. Ovdje sigurno ima neki problem. Ali kako da ga rešim, ne znam. U stvari znate šta? Da, rešeno. Daću vam infuziju. Tako će sve proći mnogo brže. Hvala, možete da idete? Ja ću da odspavam malo. Kakva lepa vodica. I meni treba takva. Sad ću i sebi staviti takvu infuziju u nogu. Spojit ću sve slamke i prikačiti za kesu sa infuzijom. Odlično. A sada ubacujem u nogu. Da, sviđa mi se. Kako prija. I ja moram da se odmorim. Šta se dešava? Je li to moja infuzija? Uzela je moj lek. Kako je smela da uradi to? Sad ću je kazniti zbog toga. Neka oseti takvu užasnu kiselu infuziju. Da vidimo kako će ti se to dopasti. Kako kiselo! Šta se za mnom dešava? Sva se tresem. Ovo je veoma smešno. Ko ste vi? Vi ste naša nova pacijentkinja, izvinite, zaboravio sam na vas. Gospođice Tiffany, šta da uradim za vas? Za 2 zlatne poluge ću sigurno naći rešenje za vas. Imam specijalni blaster. On će izlečiti vaš prelom noge. Eto, sad imate zdrav, čvrst riblji rep. Ali ja ne želim riblji rep. Šta ste uradili? Vratite mi noge. Doktor je sve samo upropastio. Moram da pomognem gospođici Tiffany. Da, tako je bolje. Hajde da vam bolje uradim masažu. Tako je mnogo bolje, Sam. Tako sam se uplašila da sam se oznojila. Moram da se smirim.
Uspela sam da izvučem to. To je bilo užasno. Ćao. Sada moram da vam dam injekciju. Malu. Ma dajte, šta vam je? Dakle, prva Kate, dođi ovamo. Jedna injekcija, bit ćeš zdrava. Gde bežiš, draga? To čeka svako od vas. Pobegla? Dobro, onda ćemo preći na Jess. Dođi ovamo, Jess. Ne, draga, novac neće pomoći. Šta? I ona je otišla. Onda je ostala Tiffany. Dođi kod mene. Ja ću te izvlačiti. Ne, neću vam dozvoliti. Moj prst. Nije mi dobro. Ne, molim vas, samo ne injekcija, molim vas. U pomoć. Devojke, moram da vam dam malu injekciju. Stanite. Nećete daleko pobeći sa gipsom. Ti nisi normalna. Ostavi nas na miru. Pustite nas. Nećemo da primamo injekciju. Plašimo se. Gde da se sakrijemo? Bežite brže. Zar se još niste umorile? Devojke, stanite na trenutak. Ups. Doktore, izvinjavam se. Treba da vas spasim. Valjda smo pobegle. Pogledajte naše noge. Nemamo gips i ne boli nas da hodamo. Mi smo zdrave, super. Sada možemo da idemo kući. Da, hajde. Ovde je klizavo. Padam i ja. Opet imamo gips. Sve zbog vas. Zaglavljene smo ovde. Šta to tako smrdi? Da to nije možda od mene? Valjda nije. Da vidimo. O ne, smrdljive čarape. Ozbiljno? Ne. Odvratno. Devojke, uzmite kartice. O ne, ja neću da ih ližem. Da jedem čarape. Ozbiljno? Dobro, lago meni. Ovo je odvratno. Ne. Ja neću. Nema šanse. Zašto? Zašto me terate? Jao, kakav užasan zadatak. A mogu li prvo da je operem? Jeli? Kako prljava. Sad ću povratiti. Treba mi kesa hitno. Izvinite, devojke. Nisam mogla da se sudržim. Julie, hajde sada ti. Fuj, odvratno. Znate? Enid je u pravu. Da mi ne bude neprijatno da jedem ovu smrdljivu čarapu, treba je samo oprati. Super ideja. Sipat ću prašak u korpicu, staviti čarapu unutra, a zatim uključiti veš mašinu. Eto, ostalo samo sačekati. Da, ja sam genije. Eto. Ovako je mnogo bolje. Miriše na svežinu. Sad ću još ispeglati ovu čarapu. Da. Još malo. Gotovo. Sad sam spremna da probam to. Kako zabavno. Je li neko video možda moju čarapu, gospodo? Evo je. Hvala što si je oprala, devojčice. Sad ću je obući. Odlično. Ćao, devojke. Oj, kakav užas. Hajde zajedno da skinemo poklopac. Dobro. Wow, kakva lepa torta, super. Hej, stani. Prvo moramo uzeti kartice. Ništa. O ne, baš mi je žao. Obožavam da ližem torte. A ja ću da jedem. To je super. Dajte mi bržavu tortu. Baš je ukusna. O, da. Ova torta će biti moja. Uhvatila sam. Nema šanse, Enid. Igraj po pravilima. Ups, nadam se da se nije udarila. Ali više sigurno neće krasti tortu. Wednesday, hajde sad ti. Torta naravno nije crna. Ali meni se sviđa. Bila si u pravu. To je ukusno. Imam ideju. Ruke gore, ovo je pljačka. Torta će biti moja, ha? Da, konačno se mogu nasladiti. Enid, vreme je da kaznimo tog lopova.
Zašto ste to uradili, Bože? Ali torta je svakako ukusna. Super. Papir, kamen, makaze, ja sam pobedila. Devojke, hajde da vidimo šta je tamo. O, to su nudle. Ja ću da ih jedem. A ja ću da ližem. A ja. O, eto, ja neću ništa. Šta je to? Dakle, da vidimo. O, ne! To nisu nudle! A, to su larve! Fuj! Smirite se. Kako ipak dobro što ne radim ništa. Drži se, Julie. Tebi se nije posrećilo? Da, upravu si. Ajoj, jadna ja. Ne možete da zamislite kako se plašim da jedem to. Užas. Ne mogu da verujem da sam uradila to. Fuj. Hoćeš oprati zube? O, da. Hvala puno. O, kako prija. Super. Sad se osjećam mnogo bolje. Eto, završila sam. Wednesday, prijatno. Mirno, imam plan. Dakle, treba dodati vatre. Tada neće biti tako odvratno ih jesti. O, da. Tako je mnogo bolje. Vreme je da probam. Uzet ću šta biće. Ne mogu da kažem da je to ukusno, ali može da se jede. Da. Uj, nama je čak gadno i da gledamo to. Hoćete da probate? Ne, sklonite od nas. Da vidimo. Šta? Prazna žvaka? Ne razumem. Jao, izgleda da je ovu žvaku već neko jeo. Hajde da uzmemo kartice. Izvolite. Da vidimo, da ližem. O, da, dobro je. Ne, samo ne to. Dobro, Wednesday, ti si prva. Hajde. Možeš da ližeš žvaku koliko god hoćeš, a ja ne žurim, ne brini. Devojke, pomozite mi da je odlepim. Hajde. To nije lako. Užas. Ma, ova žvaka nas sigurno zavitlava. Da. I šta da radimo? O, devojke, imam ideju. U rancu imam mnogo korisnih stvari za svaki slučaj. Sad ću da vam pokažem. Gledajte. Pokušat ću sa ovim da otkinem žvaku. Hajde. Oho, bravo, Julie. Svaka čast. Gotovo. Izvoli, Wednesday. Baš ti hvala. O, ne. Zar ću stvarno morati da pojedem to? Odvratno. O, ne, Wednesday, šta si uradila? Kako smešno. Julie! Odvratno. A to je stvarno bilo smešno. Eci, peci, pec, ti si mali zec. Ja otvaram. O, to su žele oči. O, super! Da vidimo kartice. O, da li me zavitlavate? Da, blago meni, ja ću da ližem. Ja da jedem. Mogu li ja da počnem? Hvala. Ovo žele oko je divno. O, baš mi se sviđa. O, a ovo je još bolje. Smislila sam, treba da poližem svakako. Mislim da preteruješ. Dosta. Super. Dovoljno, prestani. Ne, nisam još završila. Vrati mi. Ajuj. What's the matter with you? Wednesday, baš si smešna. Baš me briga. To je mnogo ukusno. O, da. Šta vam treba? Posluži se, Julie. Ovdje će biti dovoljno za sve nas. U pomoć. Hoćeš da otvoriš? A ti? Ja da. Dakle, da vidimo. O, žele u flaši. Super, juhu. Da vidimo. Wednesday nema ništa, a ja ću da jedem to. A ja da ližem.
drveće, super! Hoćete već početi da jedete? Naravno, a vrlo rado. O, kako to lepo izgleda. A ukus je još bolji. Hej, daj to vamo na mene red. Ali nisam još završila. A baš si bezobrazna. Oho, pogledajte. Jezik mi je postao šareni. Oho, nevjerovatno. Hoću i ja takav. Bila si u pravu, Enid. To je mnogo ukusno. O, šta se dešava? Devojke, pogledajte kako sam lepa. Cool. Oh my god. Jao, izgledate glupo. Hajde da častimo Wednesday da se ona ne ljuti na nas. Wednesday, otvori usta. Hej, šta to radite? Ne želim da jedem to. Kakav užas. Baci kocku. Kakav užas. Šta mi je? O ne, gde je moja crna kosa? Ma daj, lepo ti stoji. Okej, hajde da počnemo. Ti sedi ovde, a ja ću da razmislim. O, tačno. Treba izmeriti nešto. Da, sve jasno. Dakle, sad ću napraviti krevet. Stavljam duše. A sada crtam šolju. Ovako. Odlično ispalo. Sad je treba iseći. Eto tako. Uspela sam. Sad ću ovu šolju učiniti veoma lepo. O, da, divno. Dodat ću oči, usta i obrazi. I naravno nikako se ne može bez pene u šolji. O, da, to izgleda baš dobro. Svaka mi čast. Gotovo. Ovo će biti naslon. A još ću staviti jastup i ovakvo čebe. Jao, to je tako slatko, Elda. A sad mi treba garderoba. Ne, ova vešalica je prevelika. Treba mi manja. Nacrtat ću je uz pomoć 3D olovke. Još malo. A sada stavljam lepak i lepe perle. Wow, to izgleda baš dobro. Ostalo je okačiti haljinu. O, da. Naša garderoba je spremna. Cool. I ne smem zaboraviti na ogledalo. Dobro je. Sad se mogu odmoriti i popiti kolu. Super. O, došla mi ideja. Sad ću napraviti nešto zanimljivo od ovog poklopca. Napravit ću dobar cvetić za interijer u našu sobicu. Sad čekajte malo, sad ćete sve vidjeti. Aha, a sada ubacujem sveće. Ispalo je super, zar ne? Dakle, cveće, slika na zidu. I to je to, moja soba je prelepa. Svaka mi čast. Tyler, a šta je kod tebe? Wow, tvoja soba je zaista dobra. A šta ja da radim? Da, znam. Dakle, prvo treba uzeti plastelin i zalepiti ga za karton. Tako je. Da. A sada pravim oči i usta. Tako je. Gledajte, to je ajkula. Ona je baš zabavna. Dakle, spavaće mesto je spremno. Super. Ali nešto nedostaje. Da, znam. Napravit ću akvarijum sa ajkulom. To će biti vrlo zanimljivo. Aha, još malo. Sada peraja i gotovo. Stavit ću je na sto. Wow. Što? Nema patike? Dobro. Sad ću ispraviti to. Napravit ću za našu ajkulu puno obuće. Da, odlično mi ide. Stavit ću malo lepka ovde. Zatim zalepiti tkaninu. A posle poraditi makazama. Bitno je sve raditi pažljivo. Da, još malo. I obavezno John. A sad mi trebaju pertle. Eto tako, gotovo. Gledajte, završio sam. Sada naša ajkula ima ceo ormar sa obućom. O da, moja soba je baš dobra. Hajde prijatelju, idi u svoju sobu.
Uživaj. Da, vidim da si zadovoljan. A kako ti se sviđa tvoja obuća, jeli? Sviđa ti se, znam. Odlučio si da odmoriš malo? Okej, laku noć. Super! Jao, samo da ga ne probudim. Super! Vivian? Vidim da moje balerine također jako zadovoljne svojom sobom. Da, sva ova odeća je specijalno za tebe. O, i ti hoćeš da spavaš? Dobro, laku noć, mala. O, divne. O, tiše. Tiše, ljudi. Dobro, a mi prelazimo na sljedeći sprat. Već sam smislila šta ću da radim. Treba će mi mali komadić plastelina. Aha, ovoliko će biti dovoljno. A sada pratite šta radim. Aha, sada slamka. I ponavljam sve isto sa sljedećim komadom. Napravit ću crtež. Aha. A sada stavljam jedan komad na drugi. Pravim rupicu. I dodajem nekoliko detalja. Jeste već shvatili šta je to? Da, to je lepa slatka krofnica. Nastavit ću. Sipat ću malo peska. I ponavljam sve pokrete. O, da, odlično mi ide. To je jako zanimljivo. Sada stavljam dva komadića zajedno i spajam. O, da, uspela sam. Treba imati puno strpljenja za ovaj posao. Dakle, sad mi treba ova spajalica. Eto, slomčica je spremna. Ostalo je staviti nalepnicu i to je to. Naš sto sa ukusnim stvarima je spreman. Stavit ću ovdje komodu i dodati još par ukrasa. A na zidu će biti ove lepe nalepnice. A još ću staviti platno i okačiti ovakvu ljuljašku. A na njoj će biti ovakav labubu. O, preslatko. Tyler, šta to radiš? Ćao, Vivian. Vidi, baš je cool, jel da? Tyler, daj to vamo. Dakle, sad čekaj. Aha, malo ću popraviti ovdje i ovdje. Gotovo. Izvoli. Wow, super! Svaka ti čast. Dakle, prevrćem. I iseći ću ivice. Da. A sad ću podeliti sve na kvadratiće. Tako je, uspeo sam. Dakle, vreme da sastavim mozaik. Pažljivo. Gotovo. Znate šta, ovo neće trebati. Ostavit ću tako i okačiti na zid. Odlično, a sad ću napraviti komodu. Hoću da bude plave boje. To mi je omiljena boja. Oj, spalo je super, jel da? Stavit ću ga ovdje, zatim televizor i vreća za sedenje. A tu će biti ćoše za sport. Ovo je tepih u obliku ajkule, baš je moćan. Prijatelju, kako ti se sviđa? Nisam ni sumnjao da će ti se dopasti televizor. O, vidi, tamo pokazuju balerinu Cappuccino. Jesi se zaljubio u nju? Moja draga balerina je odlučila da pojede nešto. Prijatno. A mi idemo dalje. Ostao nam je posljednji sprat. Šta da smislim ovdje? Znam. Stavit ću ovaj zid ovdje. Tu će biti sve neophodno. Na zidu će biti ogledalo u obliku krofne. A tu će biti stočić sa šminkom. O, slatko. A u ćošku neka bude lepa fotelja. I obavezno ukrasi i nalepnice. O, za malo da zaboravim na ovaj tepih. Ja mislim da izgleda super. Čekajte, a šta ja da radim? Tačno, stočić. Da, stavit ću ga ovdje. A na njemu će biti različita hrana. Na zid ću okačiti ovu tablu i nacrtat ću na njoj ajkulu, naravno. O, da, baš liči. Tu će biti aparat sa žvakama, a ovdje akvarijum i daska za surfing. Da, izgleda super.
Kako je ovdje slatko! A meni se mnogo sviđa ovdje. Idem da se pozdravim. Ćao, lepotice. Hoćeš da te provozam? O, ti si tako lep! Da, naravno, idemo! Čekajte, gdje ćete? A šta je sa vašim kućicama? Pa dobro. Uživajte, to je svakako bilo zabavno. Wow, kako dobri pokloni. Moja omiljena boja je plava i ja dobijam hranu plave boje. A ja imam crvenu hranu, ali ne želim jesti dečju hranu. A ja volim kokice, ali još nikad nisam probala zelene. Hej, mogu li ja da počnem? Dobro, sad ću probati svoje energetsko piće. Wow, kako moćno! Osjećam nalet snage i imam osjećaj kao da mogu sve. O, da! Opa, teretana! Da, mogu da dignem bilo koju težinu. Gledajte kako mogu. Šta još imate ovdje? Da vidimo. Ne gledaj me. Kladimo se da ću dići to. Vidi kako mogu. Jao, mamice, kakav dan. Hvala, to je bilo super. Idem ja. Gotovo, devojke, nema više snage. Ali sad sam ponovo sa vama. Dobro, na mene red da jedem dečju hranu. Jao, sad sveklom je i paradajzom. Predomislila sam se. Šta je to? Hajde, ja ću ti pomoći, Nikol. Otvori usta. Avion leti u tvoje usta. Fuj, uopšte mi se ne sviđa taj ukus. Gotovo, ja sam probala, sad je na tebe red. O, sad čekajte trenutak. Pogledajte moje 3D naočare. Yes! Wow, super! Da li hoćeš takve? Da, hvala. A sada možemo gledati film i jesti kokice. Ali samo ja. Ali molim te, nemoj biti cicija. Kokice su zelene, A znači da su moje? Što? Da li sam sve pojela? To je bilo moćno. Šta? Nikol, a šta je sa tvojim ustama i ušima? Šta? Pogledaj. Jao, i ja sam se obojila, ali u plavu boju. To je neka magija. Kako smešni uši imaš. Devojke, prestanite. Opa, nove poklone. O, da, obožavam žvaku Laviz. Nemoguće. To je ceo tanjir sa burgerima. To. Jao, sa ovim treba paziti. Mogu li ja biti prva? Jedva čekam da probam crveni burger. Kladimo se da ću pojesti sve to za pola minuta. Dakle, krećem. Aha, još malo. Hajde. I posljednji. Da, tako je, uspela sam. Svaka mi čast. Da, ups. Jel, nije mi dobro. O, sad ja. Kako dobar miris. Wow, našla sam lizalicu. Nadam se da će biti ukusna. Wow, sviđa mi se. Cool. Mandy, šta gledaš? Imaš svoju hranu, hajde počni. Da, vrlo rado. Sad ću probati. Žvaka je slatka. I slika je baš divna. Kad ću već sresti svoju ljubav? Wow, to je princ. Ćao. Hej, Lili. Okej, prihvatam izazov. Sad ću te naučiti pameti. Jesi spremna? Dođi ovamo. Zašto? Ups, to je bila greška. Hajde da joj pomognemo. Da. Živa sam. Bože, šta je sa vašim nosevima? I sa mojim? Kako zabavno. Super! Jedva čekam da probam to. I ja. Kod mene su žele bombone Juicy Drop.
A kod mene žvaka. Da, obožavam žvaku. Eci, peci, pec, ti si mali zec. Ja sam prva. Kakav miris. Šta? Crvene jagode su moje. Izvinjavam se. Pa dobro. Šta? Plavi deo koktela ide meni. Pa kako to? Tu je ostalo malo zelenih kuglica. Bingo! Mogu pojesti uz pomoć slamčice. To je jako zabavno. Kako slatko, oduševljena sam. Hajde, Nikol, sad ti. Vrlo rado. Hajde da vidimo. O, da. Ove bombone su prelepe. Mislim da će sa sirupom biti još ukusnije. Jao. Nisam mislila da su toliko kisele. Mandy, hajde sad ti. Vrlo rado. Ja sam dobila žvaku u obliku paste za zube. Vreme da operem svoje zube. Da. Šta radiš to? Odvratno? O ne, zašto su zube postali plavi? Dobro, sad ću naduvati balon. Wow, gledajte, i on je plavi. Što? Je li se i vama obojio vrat? Šta? I nama? Jao, to se ne skida. Opa, nova hrana. Ja imam Kinder jaje, cool. A ja crvenu picu, super. Šta? Šta će mi dugme? Dok vi razmišljate, ja ću probati svoj Kinder jaje i jedva čekam. Pitam se kakva igračka me čeka unutra. O da, plava čokolada sa ukusom borovnice je jako ukusna. Prelepa je. Oduševljena sam. A sad ćemo... šta? To je Buba Švaba! Kako smešno! Zabavna igračka! U stvari, čekajte! To nije igračka! Buba Švaba je živa! Bingo! O, ideja! Kakav luk? Halo, šta je bilo? Buba Švaba u kuhinji? Dolazim. Kakav užas! Bako, spasi nas! Ma tu će biti dovoljno jedne papuče. Marš odavde. To je to. O, hvala, bako. Vidimo se. Ćao, čao. Dakle, jesam sad ja na redu. Okej, ja moram pojesti crvenu picu. Imam odličnu ideju. A šta ako napravim veliki sendvič od pice? Šta mislite, da li će tako biti ukusnije? O, da, kakav užitak. Divno. Wow, super! Come on! Pa hajde da vidimo šta je kod mene. Sad ću pritisnuti dugme. Zdravo, jeste vi pritisli dugme? Ovo je za vas. To je super neobičan sladoled. Pazite, imam malo iznenađenja u sebi. Čekajte, mamice, plašim se da ga probam. Izgleda jezivo. Kakvu facu ima. To je jako smešno. Wow, pa to je divno. Svidalo mi se, želim još. Wow, gledajte, ruke mi sjaje. Oh my god. Slepeću, šta je to? Oho, obojile su mi se ruke. Je li mama? Da, i kod nas su. 3, 2, 1 i 3, 2, 1 i 3, 2. O, evo naših slatkiša. Zanimljivo, je li to prsten? A kod mene je lubenica. Super! Da vidimo. Šta? Hajde, papir, kamen, makaze. Hajde, pobedila sam, znači ja počinjem. Ja sam dobila lizalicu u obliku prstena. O, tako je lepa. O, i baš mi lepo stoji. I baš mi lepo stoji. De. Ma samo mi zavidiš. Šta ti je? Dakle, vreme je da probam to. O, to je neverovatno. O, divno.
Nikol, što me gledaš? Jedi svoj slatkiš. Naravno. Sad ću probati svoj žele od lubenice. Wow! To je jako ukusno. Mnogo mi se sviđa. Ali koščice neću jesti. Hej, Nikol, pazi, molim te. Izvini. Šta? Ko je to? Hej, ti lopove, imaš svoju hranu. Marš odavde. Dobro. Hajde da vidimo šta je to. To je neki neobičan čips. Nadam se da će mi se dopasti ukus. Šta? Mamice! U pomoć! Kako ljuto! Mirno, znam šta da radim. Ostalo mi je lakše. Odlično. Baci kocku, svaka nam čast. Hvala vam. Devojke, pogledajte, potpuno smo se obojili. Da, to je baš zabavno. Dakle, ko će da počne? Hajde, Jess. Šta je maš ispod poklopca? Wow, koliko šarenih konfeta. To će sigurno ulepšati tortu. Tako je. Quentin, a šta je kod tebe? Opa, ja imam Skittles bombone, cool. O, Quentin, blago tebi. Dakle, počnite da ukrašavate torte. Biće veoma ukusne i lepe. Moja sigurno hoće, jer sam ja dobio Skittles bombone, a ne neke glupe konfete. Dakle, otvorit ću pakovanje. A sada gledajte. Poređat ću bombone po bojama. O da, to je baš lepo. Mnogo mi se sviđa. Quentina, šta će ti fen? Video sam na TikToku dobar lifehack. Treba ugrejati Skittles i sipati ga na tortu. Pogledajte kako cool. Sad će moja torta biti sa lepim šarama. O da, super. Ali želim dodati još nešto. Šta? O, tu je med, super. Da, poliću tortu medom, tako će biti još slađe i ukusnije. O da, izgleda prelepo. A na med ću zalepiti još Skittles bombona. Da, imat ću veliku Skittles kulu. Sad čekajte, brzo ću ja. Oho, Quentin, to je genijalna ideja. Ti si pravi mađioničar. Wow, izgleda kao da pakovanje visi u vazduhu, a iz njega se sipaju bombone. Meni se ne sviđa. Moja torta će biti mnogo bolja, a već sam pripremila šareni fil. Iscedit ću ga oko torte. Onda, odlično mi ide. Prvo ću uzeti ljubičastu boju, onda plavu. Zatim roze. O da, pogledajte kako lepo. A sad mi treba lopatica da bih sve to razmazala. To je baš zabavno. Oho, sada tvoja torta je mnogo bolja. Quentin, Jess ne zaostaje od tvojih kreativnih ideja. A sad ću zalepiti trake od papira, ali ostavit ću malo prostora između njih. Tako je. A vreme je ukrasiti sve konfetama. Jess, prestani. Halo, sav sam u konfetama. Jesi završila? Aha, ostalo je skinuti trake. A sad ću iscediti još malo fila oko torte. Tako je, skoro sam završila. Gotovo. Pogledajte. Wow, Jess, imaš divnu tortu. Sviđa mi se. Napišite u komentarima čija torta vam se više sviđa. Quentinova ili Jessina. A sada, najzanimljiviji deo, degustacija. O da, baš sam gladan, tako da ću rado probati svoju tortu. Sigurno je ukusna. Oho, zaista jeste. Wow, koliko slojeva ima ova torta. Prelepo.
Uživam u svakom komadu. Mnogo mi se sviđa. Ovaj put Quentin je dobio voće. Wow, to je cool. O da, moje omiljene naranđe. A šta je kod Jess? Jao, Jess ima Kit Kat, čokoladni kolači i M&M's. A vidim da Quentin malo zavidi Jess, ali nemoj, ni voće, ni loše. Da, Quentin, blago meni. Hajde da počnemo. Dakle, prvo ću otvoriti Kit Kat. Obožavam ga. O, došla mi je ideja. Mogu poređati Kit Kat oko torte. Biće veoma lepo. Tako je. I posljednja čokoladica. Prelepo. A sad ću preliti to sve rastopljenom čokoladom da bi bilo još slađe. O, da. To je prelepo. Čokoladu vole svi, zar ne? Wow, Jess planira da napravi super čokoladnu tortu. Odlično. Čokolada je najlepša hrana na svetu, jel se slažete? A sad ću staviti M&M's bombone odozgo. Obožavam ih, tako su lepe i ukusne. Divno. I na kraju idu čokoladni makaronci. Izgledaju super. Završila sam. O, rado bih probao takvu tortu. O, i čokoladni sladoled će mi trebati. Quentin, ne smetaj mi. O, ukrao sam jednu bombonu. Dakle, moram dodati kugle čokoladnog sladoleda. A mislim da će 2 biti dovoljno. Ostalo je dodati kornete i to je to. I ja sam završila. Ni nešto. A ja sam već pripremio krem. Rasporedit ću ga po tanjirima. Sada svaku porciju treba obojiti. Jagode će dati roze boju, kiwi zelenu, naranđa naranđastu, borovnica plavu, a malina crvenu. Ostalo je naneti krem na tortu. Prvo ću nacrtati trougao naranđastom bojom. A zatim ću ponoviti to sa svakom bojom. Wow, svaka mi čast. Wow, Quentin, to je veoma dobra ideja, svaka čast. Tvoja torta je tako sveža i letnja. Brzo napišite u komentarima za koju tortu navijete. Hajde da probamo. Oho, čokoladna torta izgleda tako ukusno. Probat ću. Iskreno, nisam ni sumnjala da će biti prelepa. Wow, i kolači su ekstra. Oduševljena sam. Dakle, Jess je zadovoljna svojom tortom. A šta će reći Quentin o svojoj torti? Da vidimo. O, pomoranđa je baš sočna. A kakva je torta? Oho, baš je lepa. Nisam ni mislio da se od voća može napraviti tako ukusna torta. Baš mi se sviđa. Svima preporučujem. Dobrodošli u kulinarski izazov. Dakle, prvo želim tortu sa M&M's bombonama. Jeste li spremni? O, našla sam. Da vidimo. Da, to mi treba. Prvo ću poređati bombone po bojama. Dakle, plave. Zatim zelene, žute, naranđaste i crvene. O, gotovo. A za gornji sloj ću koristiti oblik srca. A šta je ovdje? Sad ću probati. O, baš ukusno. Dodat ću celu teglu za unuku. Eto, lepota. A odozgo ću poređati lepe bombone. Divno. Sada treba pažljivo dići kalup. I eto, kakva lepota. Pogledajte kako lepo curi. O, deo čokolade se stvrnuo sa bombonama. Odlično. Napravljeno sa ljubavlju. Wow. Dobro, sada ja, sad će sve biti. Uzet ću žvaku i zalepiti ravne trake po celoj torti. Tako je. Odlično. A odozgo ću sipati čokoladnu nutelu. Da, kako lijepo curi.
Gledajte, sve spremno. Oho, cool. Svaka mi čast, jel da, bako? Treba ti još nešto? Što? Je li to za mene? Hvala. Ne, ja ne jedem. Samo sam hteo da napravim leptira. Eto, on će odlično ukrasiti tortu. A uz pomoć slatkiša ću dopuniti svog leptira. Eto, sjajno je ispalo. O, što je tamo? Gledajte i učite kako treba. Ja sam već obložio šarenim štanglicama celu tortu. Dozgo ću dodati ukusne M&M's bombone, ali ja neću ih samo sipati. To će biti pravo umetničko delo. Još malo? Da, to je to. Ovo je savremena umetnost. Oho! Unuko, posluži se, draga. Wow, kako lepe torte! A šta je ovo? Kako se drži to? Ne treba mi, probat ću ovu statu. To je ukusno. Super! A sad čime je sama torta? Sad ću je probati. Wow, ona je odlična. To je nevjerovatno. Dopalo mi se. Idemo dalje. A sljedeća torta sa srcem. Srce je ukusno. Sviđa mi se. A kakva je torta? Sad ću nju probati. Wow! Torta se bukvalno topi ustima. Mnogo mi se sviđa. Ekstra. Ali to još nije sve. Ostala je posljednja torta. Prvo ću probati leptira. Obožavam čokoladu. Leptir je ekstra. A sad je vreme da probam i samu tortu. Baš me zanima kakav je ukus. O, da? Oduševila sam. Sve je bilo jako ukusno, ali pobedio je Tyler. Da, svaka mi čast, to. A sada želim da probam tortu u stilu Barbie, jel može? Dobro, unuko. Sad ću napraviti sve. Marshmallow, zvuči zanimljivo. Da vidimo. O, tako mekani. Jao. Gledajte. Jao, ti nikad nećeš porasti. Gledaj, zalepit ću marshmallow na tortu. Da, odlično, imam dobru ideju. Prvo ću sipati Nutellu na suknju. Tako je, ekstra. A zatim ću staviti marshmallow. Eto. I još. I još. Da. Šta, čekajte, nema više. O, šteta. A, tačno. Ostalo mi je ustima par komada. Jao, fuj. Dragi, nemoj. Uzmi bolje moj marshmallow. A ja ću zalepiti šareni marshmallow. Eto. Ispalo jako slatko. A zatim ću dodati srca. I moje lepo delo je spremno. Gledajte, šefe. Nije loše. A meni će trebati rukavice. Uzimam marshmallow i dodajem zelenu jastivu boju. Ostalo je sve dobro promešati. To je to. Testo je gotovo. Razvući ću ga i napraviti novu haljinu za lutku. Da. Suknja je tu. Zatim ću staviti kaiš i topić. Eto. Uz pomoć lopatice ću ukrasiti našu haljinu. Dodat ću par detalja i lepe šare. Divno. A sada treba zalepiti cvetiće. Eto, moja Barbie u zelenoj haljini je spremna. Mama, jesi li spremna da probaš naše torte? Prijatno! Wow, kakva lepota! Prvo ću probati tortu
odgovara? Da. Ukus marshmallowa. Predobro. Oduševljena sam. A sljedeće na redu neka bude ova torta. Izgleda jako slatko. Wow! I ukus je super. Da, to je neverovatno. I na kraju torta od Tylera. Da, dopada mi se. Obožavam marshmallow. Dakle, koju tortu odabrati? Mnogo je teško odlučiti. Dakle, tako, pobjeda je tvoje, čestitam. O, hvala, unuko. Baš mi je drago. I na kraju želim da probam tortu sa čokoladnim štapićama. Naravno, draga, može. Evo čokoladnih štapića. Uzet ću jedan. Cool. I drugi. Borba? Da, eto ti. Ja sam pobedila, a ti si razoružan. Ovo je neki vrtić. Ja već počinjem da ukrašavam tortu. Pažljivo ću rasporediti roze štapiće po celu tortu. Tako je. Sad je red na slatke konfete. Evo ih. Ja moram pobediti ovo rundi. Što više, bolje. Super. Ne, nisam preterao, taman je. I vezat ću mašnicu. Eto, sad moje torte izgleda kao poklon. Bako, ustajte. Šta? Ne spavam, skupljam snagu. Gotovo. I udarat! Ja! Eto. I sad ću kratkim štapićima ukrasiti celu tortu. A u sredinu ću dodati mrvice i poređati čokoladne jaja. Evo ih. Jedno, drugo i treće. Preslatko. A moje torta liči na pravo gnezdo za ptičice. Slatko. Hej, skloni ruke. Hajde sada ti. Dobro. Ja ću vrh torte ukrasiti čokoladnim kremom uz pomoć poslastičarske kese. Također ću dodati krem sa strana. Da. Ispadaju baš lepe šare, jel da? U sredinu ću staviti njušku ježa, a čokoladni štapići će služiti kao iglice. Eto. Moj čokoladni jež je spreman. Pa mala, hoćeš li da probaš? Wow, kakva lepota! Dakle, probat ću prvo ježa. Wow, ovo je jako ukusno. Zadovoljna sam. Sljedeće je torta u obliku gnezda. Wow, to je prosto odlično. Baš mi se sviđa ukus. I na kraju poklon tortica. Takvu još nikad nisam vidjela. Neverovatno koliko konfeta. Probat ću. Štapići su ekstra. I torta je dobra. 100% ova torta je pobedila. Rešeno. Da, znao sam, ja sam najbolji. Dakle, prvo ću da ofarbam svoju kuću u roze boju. Ali moram se presvući. Da, tako je mnogo bolje. Koju nijansu da izaberem? Neka bude svetlo roze. O da, ova boja savršeno odgovara za krov. O da, divno. Baš sam zadovoljna rezultatom. Ali to još nije sve. Vreme je da dodam još par detalja. Uzet ću šablon usana, malo ruža i šljokica. Kako lepo. Mnogo mi se sviđa. Kako izgledam? Da li mi je frizura u redu? O da, ja sam kao i uvek prava lepotica. Ovi pufnasti oblaci su mi dali ideju kako da ukrasim moj divni krov. Obložit ću ga istim takvim oblacima, samo roze. A
Još ću dodati roze balone i moju sliku. O, super! Wednesday, kako ti se sviđa moja kuća? Previše roze. Vreme je da i ja dodam malo vatre u dizajn svoje kuće. Tako je. A mamice, kakav užas! Wednesday, jesi li u redu? Da, savršeno, kao i uvek. Sada, kada je kuća ofarbana u crnu boju, vreme je da unesem nekoliko zastrašujućih detalja. Zombi, naređujem ti, ustani iz mrtvih i pomozi mi da ukrasim dvorac. Zdravo, gospodarice. Razumeo sam vas. Vašem dvorcu nedostaju lanci i kosti. Obožavam kosti. A od ovog ću da napravim rešetku na prozorima. Zombi je super. A poklopac kovčega ću koristiti kao šablon. Tako je. Gledajte šta sam napravio. To ću staviti na krov. Zombi je odličan majstor. I tu ću staviti par koščica. Kako si, prijatelju? Jesi zaboravio glavu? Gospođice Wednesday, ja sam završio. Nije loše. Evo obećane plate. Zaslužio si je. Izvoli. Hvala, gospodarice. Laku noć. Dakle, Vrano, zauzmi krov i čuvaj moj dvorac. Da. Pažnja, pažnja, hitne vesti. Imamo nove komšije. Zdravo, ja sam Barbie, drago mi je. Njen novi dvorac osvetljava naš kraj. Nećete verovati, ali najmračniji i najužasnije mesto se nalazi skroz pored. To je dvorac Wednesday. Trenutak. Wednesday, treba nam osmeh za naše gledaoce. Sklonite kameru. Snimanje je zabranjeno. Marš odavde! A vreme je da sredim svoje dvorište. Dakle, počinjam. Ovom drvetu neće smetati nova frizura u obliku srca. Da. O, kako slatko. Rasti veliko, a ja ću da te zalivam da se pojavi više cvijeća. Odlično. Ispalo je divno, zadovoljna sam. Hoću još da napravim stazu. Šta se tamo dešava? Moja glava. Evo moja staza od kamenja. Gotovo je. Sada mogu da obučem omiljnu haljinu i malo da se odmorim na travnjaku sa koktelom u ruci. Da, savršeno. Šta kažeš, Wednesday? Kako je sve preslatko, povratit ću. U mom dvorištu neće biti nikakvog cveća i slatkih srca. Ne postoje ništa bolje od grobova mojih omiljenih heroja. Jer za mene su oni živi večno. O da. Još par spomenika i to je to. I naravno, treba mi crveni tepih i lobanje za atmosferu. Eto. Ovo dvorište je baš u mom stilu. Strašno lepo. Pitam se šta radi Wednesday tamo, jeli? Sad ću da vidim. Nije lepo posmatrati nekoga. Moj dvorac je pun duhova. U njemu nema mesta za strance. Šah i mat stvar. Ma daj, nemoj da se ljutiš. Šta kažeš na novu pločicu za kuću, jeli? Šahovska tabla će baš odgovarati. Kao i ova jeziva slika sa paučinom. I naravno treba mi što više slepih miševa i paukova. O da.
Osim toga ću staviti crne police za moju zastrašujuću kolekciju. Evo je. O da, obožavam svaku figuricu. Hvala, prijatelju. Ali tvoja ruža mi nije potrebna. Ti mi se sviđaš mnogo više. Jer od tvojih kostiju mogu napraviti odličan stol. A grudi ću koristiti kao lampu. O da, super. A još ću napraviti ćoše za stvar. On će biti oduševljen kada vidi. Stvar, pogledaj, to je tvoja nova garderoba. Jel ti se sviđa? O, a vidim da si oduševljen. O da, ti si pravi maneken. Lepo ti stoji. Usput, potrebna mi je tvoja pomoć. Ne boj se, to neće boleti. Hoću da stavim tvoje otiske na mojim zidovima. Da, tako je. Ispalo je lepo, hvala. Kakva lepa paučina. Treba je okačiti po svim zidovima. A ja sam oduševljena. Šta se tamo dešava? Kakve čudne komšije imam. Mislim da je vreme da ukrasim zidove. Samo pogledajte kakva slatka srca. Dodat ću još osvetljenje, a na pod ću staviti ovaj lep roze tepih. O da, ovdje je baš prijatno. A još ću da napravim stol za moju šminku. Pogledajte koliko kozmetike imam. Ja obožavam da se šminkam. I sve je naravno roze. Sad ću sve lepo poređati na stolu. A još sam okačila ogledalo da se divim svom odrazu. A na ovim divnim policama ću staviti različite ukrase. I naravno da ću staviti moju omiljenu sliku i krunu. O, kako mi dobro stoji. Super! Mnogo mi se sviđa. A vreme je da zapalim selfie u svojoj novoj kući. Jao, šta je to? Fuj, kako odvratno. Pozivnica na žurku od Barbie. Dobro, doći ću. U gosta se uvek dolazi sa poklonima. Ja ću joj doneti moje jelo. Žele oči u sos od jagoda. Nadam se da će se joj dopasti to. Oj, sama bih to rado pojela. Hej, društvo. Fuj, odvratno. Hej, jeste gladni? Kako odvratno? Dobro, probat ću. Hvala, Wednesday. To je veoma ukusno, a nisam očekivala. Hoćeš čaj? Izvoli, sad ću da ti sipam. Šta je to? Gotovo, možeš da piješ. Da li ona zna da su čaše prazne? Pa dobro, pravit ću se da pijem. Fantastično. Da, veoma ukusno. Hvala, Barbie. A sada Sophie, osmeh. Žurka je baš super. Hvala što ste došli. Kako ti ide, Liv? Kod mene sve super. A vama, jel vam se sviđa? Izgleda da su zadovoljne. Dobro, a više nećemo ništa bušiti i seći. Došao je red na pištolj za lepak. Čudno, zašto ne radi? Znači, eto u čemu je stvar. Zaboravila sam da uključim u struju. Baš ti hvala, mali moj. Pazi, da, tako je bolje. Sad se kućica može sastaviti za nekoliko minuta. Dodat ću što više lepka, tako je. I obavezno treba staviti krov. Super! Pogledaj, ispalo se čak 3 sprata. I tebi se isto sviđa, jel da? Baš mi je drago. A volim kad si ti srećan. Dođi kod mene.
Jau, a šta se desilo? Šta? Kuća je uništena? Ozbiljno? Kakav užas? Kventine, tako si smešan? Da. Hoćeš li mi pomoći da odlepim delove kućice sa sebe? Da, i ovdje još. I ovdje. Ju, koliko lepka fuli! To je to. Baš ti hvala. Neću da koristim lepak. Bolje da uzmem selotejp. Hoćeš li pridržati zid? Hvala. Još malo i to je to. Ostalo zalepiti krov. Eto, gotovo. Jel sam dobar? Pa kako da ti kažem? Ostalo je samo ja da se odlepim. Šta je? Hoćeš da mi pomogneš? Dobro, hajde da vučemo zajedno i još. Uspeli smo. Hvatam te, dragi moj. Hvala na pomoći. Morao sam ponovo da lepim. O, Labubu, što si to doneo? Da vidimo. Pa to je plava boja u spreju. Razumeo sam te, mali. Sad ću farbati celu kućicu u plavu boju. O, da. Ovako je kuća mnogo lepša. Koliko farbe. A ja farbam kuću roze uz pomoć laka za nokte. Odlično mi ide. I ovdje malo. I tu. Jo, kako sam se već umorila. A kuća još nije ofarbana. Oho, a Kventinova kuća je skoro sva ofarbana. Dobro, imam bolju ideju. Kako vam se sviđa ova ogromna flašica laka, a? Da, tako će biti mnogo brže. O, da, super! I boja je mnogo lepa, oduševljena sam. Ofarbat ću kuću ne samo s polja, a već i iznutra. O, da, moja kuća je gotova. Pogledaj kakva lepota. Jel ti se sviđa? Sve za tebe, maleni. Eto i tebi, poljubac. A gore će biti tvoja slika. I kod mene isto. Druže, prihvati rad. Kako ti se sviđa? Jel ti se dopada? Što? O, što ti je smešno? Ne razumijem. Zašto se smete? Šta je bilo, recite mi? Tvoje lice. Ne mogu. Jao, sav sam u farbi. O, da! Trava ispred kuće, to je odlična ideja. Svaka vam čast. Pogledajte, a ja imam gotovu ogradu za dvorište. Baš je lepa, jel da? Šta misliš? I meni se sviđa? I ja sam stavio ogradu. Izgleda prosto odlično. Odlično skačeš, Labubu. A možeš li još više? O, imam ideju. Treba će mi selotejp i karton. Sad ću izrezati od kartona kružić, ovako. Da, super. A sad ću napraviti rupu u sredini. Hop, tako je. A zatim ću dodati kaninu. Da, ostalo je samo napraviti osnovu za trambolinu. Dodat ću selotejp, tako je. A zatim kaninu. Uspelo je. Pogledajte, ovo je prava trambolina. Baš je cool. Hoćeš li proveriti? O, da, odlično skačeš. Nevjerovatno, to je baš super. Jao, a mom Labubu je dosadno. Šta je, hoćeš ljuljašku? Dobro, shvatila sam. Sad ću nešto da smislim. Tačno. Mogu je napraviti od slamčice za sok. Treba sve zalepiti, tako je. I spojiti sve zajedno, eto. To nije bilo teško. Uživaj, mali. O, baš si sladak. Hajde ovamo, Dodo. I odlično si se parkirao. Svaka čast. Vidiš šta mi imamo. Što? Jel tako? Dobro, vidjet ćemo ko će imati bolje. Ja ću napraviti bazen sa lopticama, a pored ću staviti tobogan. Baš je super ispalo, jel da?
Labubu je oduševljen i meni se jako sviđa. Hajde, skači! Super! Jo, šta je ovo? Fuj! Tako je. Konačno sam je skinuo. Šta? Miris? Dobro, malo smrdi, ali nema veze. Dakle, sipat ću pesak u čarapu. Tako je. I dobit ću odličnu mekanu fotelju. Gledajte. To je vreća za sedenje. Tu ću staviti tepih i okačiti posteri. Odlično. Tu će biti polica, televizor i još nam treba disko kugla. Da. Gotovo. Kako ti se sviđa? Meni se baš dopada naša prva soba. O, Labubu, odlično plešeš. A Miloše? A šta je da smislim? Tačno! Dodat ću slike, zavese, komodu i tepih u obliku srca. Baš je sladak. A tu će biti kauč. Super! O, i obavezno treba lepo osvetljenje. Da, tako je. A druže, hoćeš da probaš šešir? O, baš ti lepo stoji. I obuci onda ceo kostim. O, izgledaš prelepo. Drago mi je što ti se sviđa. Ukusno. Što ti je? Jadan, hoćeš i ti da jedeš? Ne brini, sad ću nešto smisliti. Znam. Sad ću ti napraviti 100 štapića od sladoleda. Tako je. Gotovo. Ostalo ga je ofarbati u crvenu boju. Odlično, svaka mi čast. Trebaju mi još stolice, aparat sa pićima i puno hrane. Da, tako je. A na sto ću staviti limenku kole. Prijatno, druže. Uživaj. Sad je moj Labubu srećan, a znači srećan sam i ja. Šta je to? Sad ću te ja... A vi ste baš smešni. Dobro, neću da se ometam. Moja kuhinja je skoro gotova. Već sam stavila sav nameštaj, tehniku i postavila na sto. Labubu, hajde da jedemo. Jo, a gde si ti? Što? Ne mogu da nađem svog Labubu. Jo, šta da radim? Moj Labubu je nestao. Šta se to čuje? Pa ti već jedeš? Ozbiljno? Pa dobro, bravo. A mislila sam da sam te izgubila. Dođi kod mene. Predlažem da sredimo treći sprat. Tu će biti tvoja spavaća soba. Zalepit ću tapete. Zatim ću staviti krevet. Na njega dušek i jastuke. Tako je. Ovdje ću okačiti zavese. Staviti sto. I naravno fotelju. Pa, kako ti se sviđa? Meni se čini da je spalo veoma udobno. Odmare, dragi. Wow! A ja imam krevet u obliku rakete. Da. Ona će stajati tu. I naravno stavit ću sto, kompjuter i cool fotelju. Pa kako ti se sviđa, druže? Da, soba je ispala divna. Laku noć. Wow, ispalo je stvarno super. Bravo, Liv. Vaši Labubu su legli da spava. Obožavam da gledam kulinarske izazove. Tako su zabavne. O ne, samo ne to. Ponestalo mi je lubenica. Kako to? Hoću još. Ideja. Mogu organizovati svoj kulinarski izazov. Idemo. Ćao svima. Jede mi se lubenica. Spremite je. Važi, draga. Dakle, ja ću da počnem. Za početak ću odseći gornji deo lubenice. Tako je. Došla sam do unutrašnjosti. Sad je moram umutiti uz pomoć blendera. Ja sam kao pravi šef.
A Miley, a možeš da paziš malo? Sva sam u lubenici. Ups, izvinjavam se, bako. Dakle, gde sam stala? Da. Treba će mi aparat sa Skittles bombonama. Treba mi svaka boja. Sad ću vam da ispričam svoju ideju. Dakle, imat ću žele lubenicu sa Skittles bombonama. Mala Britney obožava i jedno i drugo. Dakle, sipat ću svaki ukus bombona u lubenicu. Gotovo. A sada moram dodati želatin. Da bi se sok od lubenice pretvorio u žele. Biće ekstra, vidjet ćete. O, da. Zatvaram. Kako da ohladim to? Dakle, šta imam ovdje? Oho, koliko slatkiša. Tačno. Pozajmit ću od Miley Mentos bombone. Sigurna sam da neće ni primetiti. Svež dah će ohladiti moju lubenicu. Gledajte. O, postalo je tako hladno. O, šef opet nešto izmišlja. I meni je došla super ideja. Napravit ću medeni žele i sipati ga u lubenicu. To će biti ukusno. Sada treba istopiti žvaku. Za to ću koristiti ljuti čips takis. Ali plašim se da ga jedem. Mogu dati baki da proba? Da, to je super ideja. Posluži se, bako. O, zanimljivo. Jao, šta je to? Sve mi gori unutra. Super, bako, to je baš ono što mi je trebalo. Istopila si svu žvaku. Hvala. A moraš upozoravati o neželjnim efektima, Miley. Izvini, bako, hoćeš čokoladicu? Izvoli. Oprošteno ti je. Sada prevrćem flašu sa hubabubom u lubenicu. Odlično. A bako, šta si ti smislila? A ja ću napraviti lubenicu sa čokoladom. A moj recept je jednostavan. Tako mi je spremala moja baka. Treba iseći trouglaste komade, a zatim izvaditi sredinu. A moramo dobiti ovakve koverte od lubenice. Unutra ću staviti čokoladu, ali prvo je treba istopiti. U čini ću sipati šlag, a zatim dodati tečnu čokoladu. A sad ću to sve promešati. Ispao je baš ukusan fil. A napunit ću lubenicu ovim čokoladnim filom. Da, prelepo. A Britney, probaj. Wow, koliko slatkiša. Odakle početi? Probat ću prvo ovu lubenicu. Je li to čokolada? Oho, sviđa mi se. Nikad nisam probala tako nešto. Ekstra. Šta još ima? Probat ću ovu lubenicu. Da vidimo šta je unutra. Bože, to je žele od lubenice, a unutra je puno Skittles bombona. Wow, nevjerovatno, svidjelo mi se. Njam, njam, njam. Svaka čast. Ostala je posljednja lubenica. Oho, koliko tečnog punjenja. Jedva čekam da probam. O, da. Ovo je žvaka huba-buba. Ekstra, a znači mogu naduvati balon. Kako zabavno. Odlučila sam. Pobedila je sestra Miley. Ozbiljno? Nemam reči. Sada želim pastu. Mnogo sam gladna. Naravno, draga. Dakle, ja počinjem. Ja ću koristiti posebnu pastu. To su kaneloni. Baš su velike i ukusne. Stavit ću sve to u kalup. A unutra ubaciti sir. Ostalo je premazati sve paradajz sosom. I to je to. Divno. Znate, došla mi je ideja. Treba više sira. Narendat ću ga ovako. Gledajte, i baka ima svoj trikovi. Jeste znali da veštačka vilica može da renda sir? To je baš brzo i lako. A sada mogu staviti pastu u rernu.
Baka je već sve spremila. Odmah se vidi da je amater u kuvanju. Profesionalci sami spremaju testo za pastu. Pogotovo što imam provereni recept od italijanskog druga. Testo treba obojiti jestivim bojama da bi postalo šareno i lepo. O da, to mi treba. Sada testo treba razvaljati. Uradit ću to uz pomoć specijalnog aparata. O da, tako je. A sada testo treba iseći na ravne trake. Super, odlično mi ide. Već sam pripremila listić običnog testa. Na njega ću staviti ove šarene trake. A sad ću razvaljati sve zajedno. Da. I konačno dodajem punjenje. Kod mene su to škampi. Sad ću iseći testo na ravne komade. A poslije ću napraviti lepi makaroni u obliku bombona. Ispržit ću ih na ulju. Da, to je to. Mogu staviti sve u tanjir. Wow, ispalo je baš slatko. Dodat ću sos i to je to. A jeste me poželeli, a moje pasta je već spremna. Pogledajte kako slatko je ispalo. Zamalo sama da ne pojedem to. Dakle, moram ugrijati vodu. Gotovo. A sada uzimam instant nudle, dodat ću začine i preliti sve vrućom vodom. Ostalo je promešati i može se jesti. Gotovo. Wow, sve izgleda baš ukusno. Hoću da probam ove bombone. Izgledaju baš slatko. O, čekajte, ali ukus je užasan. Ne sviđa mi se. Fuj. O, probat ću ovo. Šta je to? O, to su kineske nudle. Mora da su ukusne. Probat ću. O, da, baš su lepe. Kako ljuto. To je bilo previše. Ne volim ljutu hranu. Opa, a ovo jelo izgleda baš dobro. Sad ću da probam. O, kako se razvlače sir i miris je ekstra. To je zaista ukusno. Mnogo mi se sviđa. Ova pasta je pobedila, da? Jel da? O, to. Pobeda je moja. A već sam završila da crtam. Pogledajte, hoću čokoladu. Wow, super jelo. Rado ću spremiti čokoladu za moju sestru. Imam čak i odgovarajuće kalupi. U obliku srca, to je preslatko. Dakle, stavljam u svako srce M&M's bombone. A zatim žele mede. A preko ću sipati pucketove bombone. Baš su ukusne. Tako je. A sada sipam u svaki kalup Nutellu. O, obožavam je. I Britney je voli. Biće oduševljena. Ovdje malo Nutelle. I ovdje. To je to. Ostalo je staviti to u frižider i sad čekati da se zaledi. Ćao, ćao, čokoladice. Uskoro ćemo se vidjeti. O, kako slatko, svaka čast. I ja sam smislila šta ću napraviti za našu Britney. Prvo ću staviti različite čokoladice u rernu. Povećat ću temperaturu i sad čekati dok se sve istopi. A dok čekam, iseći ću jagode. Donela sam ih iz moje bašte. I borovnica će mi trebati. O, a vreme je vaditi čokoladu. Da vidimo šta je ispalo. Da, sve je baš tako kao što sam htjela. Čokolada se istopila. Sad ću promešati sve iglicom za pletenje. O, kakva lepa šara. Prelepo. A sada dodajem jagode i borovnicu.
Napravila sam ne samo ukusnu, već i zdravu čokoladu. Sad ću vam pokazati kako se pravi zaista ukusna čokolada. Pogledajte šta imam. To je vazdušasta, tirkizna čokolada. Dodat ću još i jastive šljokice, tako je. Ali to nije sve, došla mi ideja. Nacrtat ću na čokoladi okean i plažu. Belom čokoladom ću napraviti penu od talasa i dodati malo šećera. Ostalo je dodati par detalja. Perle, školjke, moje remek delo je skoro spremno. Sad uzimam drugu istu čokoladu i pokrivam je kikiriki puterom. Spajam to sve i to je to. O, cool! Da, jeste, ali niko od mene nije gore. Prijetno, Britney. O, to je moj san. Puno čokolade i sve za mene. Ova čokolada je prelepa. Idemo dalje. Neverovatno. O, da, ukus je ekstra. Zadovoljna sam. A dakle, ostala je posljednja čokoladica. Mnogo lepa. Čak mi je žao da je jedem. Oho, tu je kikiriki puter. Koga da izaberem? Da znam, ova čokolada je pobedila. Da, znala sam i ja sam najbolja. Od čega da počnem? O, smislila sam. Trebaju mi ovi šareni cevi. Stavit ću ih na krov, ovako. Wow, ispalo je tako lepo. Šaljem vazdušni poljubac. Super! Ej, a šta to ti radiš? Ja sam spremna za ukrašavanje kuće. Isto ću početi od krova, ali ukrasit ću ga lancima. O, da, obožavam zedersko i brutalno. A umjesto poljupca ću staviti lobanju. Jeste se uplašile? Haha, odlično. Ozbiljno? Dobro, vidi kako lepe prozore imam. Što? A ja imam crne prozore. One su bolje. Pa nisu. Dobro, šta još da dodam? Tačno. Uzet ću svoju lepu paletu sa senkama. Sad ću obojiti svoje zidovi. Divno. Sad imam pravu dugu. Ajuj. To je bilo zabavno. Wow, moja soba izgleda magično. Ali to nije sve. Stavit ću lep tepih unutra. Pored ću staviti mekanu fotelju, roza stočić u obliku srca i ukrasit ću sve detaljima. Wow! A ja ću koristiti slepe miševe za ukras. O, da. Pogledaj kako lepo izgledaju na ljubičastom zidu. Ali to nije sve. Stavit ću na zid svoju narukvicu sa šiljcima. O da, to izgleda baš brutalno. Gotovo. A zatim mi treba kauč sa paučinom, stočić sa lobanjom, ovu policu, malo detalja i lep tepih. Obavezno mora biti crne boje. Ova boja je najlepša. O da. O, čekajte, imam žvaku. To je dobra ideja. Da. Okačit ću na zid sliku Wednesday. Usput, da li se njoj sviđa moja soba? Sigurno jeste. Odlično. Baš mi je drago što si zadovoljna. Uj, bolje da se vratim u svoju lepu kućicu. Tvoja je grozna. Dakle, gledajte. U ćošak ću staviti aparat sa ukusnim bombonama. I dodat ću slatke medvediće. Ali šta još da dodam? Imam ideju. Mislim da ovdje ne treba duga. A bolje će izgledati u mojoj sobi. Okačit ću je na zid ovako. I stavit ću ovdje svoju lutkicu.
se sviđa naša soba? Hoćeš možda da pojedeš nešto? Imam bombone za tebe. Posluži se, draga. Izvoli, prijatno. Thank you. Moja Enid je zadovoljna, a znači da sam i ja zadovoljna. Dakle, devojke. Prvi sprat je spreman, to je dobro. Hajde da vidimo kako ste ga ukrasili. Wow, svaka vam čast. Idemo dalje. Dakle, ja ću koristiti crni namještaj za moju kuhinju. Dakle, police ću ukrasiti lobanjama. Obožavam ih. Izgledaju tako jezivo, a i moderno. A pored ću okačiti pravi kovčeg. Šalim se, to je isto polica. Dakle, treba nam stočić, stolice i pribor za jelo. O, da, divno. Ali to još nije sve. Na zid ću okačiti stari sat. Još malo detalja. I to je to. O, čekajte, ko je to? O, slepi miš. Da, to je kod nas, hajde dođi. Wednesday došla ti drugarica u posetu. Hajde, uživajte, devojke. A ja ću popiti malo kole. Dobro sam poradila, super. Jo, kakav užas! Ova kuhinja je grozna! Ne odgovara nam! Treba nam nova kuhinja! Da, ova će izgledati super! A na roza ormarićima ću nacrtati nešto. Aha, tako je. Još malo. Kakva lepota, odlično ide. A nisam džabe išla u umetničku školu. Ostalo je dodati nekoliko detalja. Tako je, koristit ću različite boje. Žutu, crvenu i plavu. Odlično je spalo. Pogledajte kako lepu i slatku kuhinju imam. Stavit ću je ovdje. Aha, tu ću staviti šareni zid. Odlično. I stavit ću malo detalja. Preslatko. Obavezno nam treba sto, stolice i hrana. I nikako ne smem zaboraviti na macu. Pogledajte kako je slatka. To je najbolja prijateljica moje Enid. O, potpuno sam zaboravila. Imam roze zvučnik. Moja Enid obožava da sluša muziku. Pogledajte kako dobro pleše. O, da, ta muzika je prelepa. O, da, hajde svi da plešemo. Devojke, vaše kuhinje su prelepe. A šta je kod Wednesday? O, ona pije čaj sa svojom drugaricom. A Enid se zabavlja sa macom. Super. Britney, hvataj. Ne, pauk. Plašim se paukova. Što? On nije pravi? Tina, kako si mogla? To nije smešno. Opa. Paučina. Da, to mi treba. Ovo će biti moja zavesa. Super. I odmah ću staviti tepih. O, da, divno. A šta si ti smislila, jeli? A ja ću imati ovakve zavese sa perlama. Baš su slatke, jel da? Okačit ću ih ovdje. Lepota. Ali to još nije sve. Stavit ću lepe nalepnice na pod. Ovo će biti naš tepih. Wow, kako sve sjaji, super. Šta to radiš ovdje? Sad čekaj malo. Eto ti, izvoli. Nemoj više dolaziti ovdje. Jako si smešna. Moja obrva. Šta? Moram da je vratim na mesto. Odmah. Tako je. Jao, sad ću te naučiti pameti, pazi se. Tačno, tapete, to je dobra ideja. U trećoj sobi ću okačiti jednoroge i duge. O, kako slatko. To će biti najslađa soba. Baš sam zadovoljna. A ovdje ću okačiti odeću moje lutke.
će biti krevet sa slatkim jastukama, a tu će biti kočić za šminkanje. O, da, ispalo je baš slatko. Pogledaj, jel ti se sviđa? Ja tebe mnogo volim, Enid. Ajde, lezi, odmori se malo. Baci kocku. Drago mi je što si srećna. A šta to Tina radi? Moja soba je spremna, jel ti jasno? Ja sam brža. Pa šta? Ali zato moja soba će biti bolja. Vidjet ćeš. Dakle, prvo ću staviti crni krevet sa mesecom. O, da. Dodat ću malo detalja. I obavezno treba lampica. O, da. Odozgo će biti lustere. I violina. O, da, Wednesday. Ova soba je za tebe. Jel ti se sviđa? Hajde, odsviraj mi nešto. O, da, ti si najbolja u tome. Svaka ti čast. Vidi, Britney, šta moja lutka može, jel ti jasno? Pa šta? Moja kuća je divna. I moje isto. Konačno smo završili. O, da? Dakle, da vidimo. Kuća za Wednesday je spremna. Ispala je strašno lepa. Ali, ni kuća Enid nije ništa loša. Tina, tvoja lutka se smorila. Aj, Britney, lutki je dosadno. Devojke, možda je bolje da ih upoznate, šta mislite? O, da, sada mogu da se igraju zajedno. To je baš dobra ideja. Čekajte, šta ste to još smislili? Hoćete da podelite svoje slatkiše? To je baš slatko. Dakle, neka su vaše lutke i kuće jako različite, ali svakako možete da se provodite zajedno. Tako mi je drago što ste se sprijateljili. Oho, ko to leti? Tačno, to je super šef. A gde leti? U novi kulinarski izazov, gde ga već čekaju mladi kuvari. Oni su sigurno iznenađeni takvom pojavom. Ćao, devojke, drago mi je da vas vidim. Hoćete da čujete pravila? Svaka od vas može da osvoji ove pare. Ima ih baš mnogo ovde, ali dobit će ih najbolje od vas. Pravila izazova. Ja okrećem rulet, a vi ćete spremati jelo za cenu koja će ispasti ovde. Dakle, Tiffany sprema hranu za $1. Čestitam! O ne, imam hleb i puno sosova. To nije zanimljivo. Sljedeća devojka će spremati jelo za $100. Jess, to si ti. Super, šta je kod mene? O, to su sastojci za burger. I posljednja devojka sprema jelo za $1000. To će biti Kate. Da, sreća je na mojoj strani. Hajde da počnemo. Imam ovdje čak i zlatnu fontanu. Cool! Ne mogu da verujem. O, stvarno? Ruke, sklonite ruke, to je samo za mene. Dakle, šta ćemo da spremamo? Vaš prvi zadatak je spremiti burger. Možete početi. Dobro, hajde da počnemo. Uzet ću hleb. Tako je. I napravit ću lepinju od njega. Eto, uspela sam. Pljeskavicu ću također napraviti od hleba. I seći ću pakovanjem od prinos ravan krug. I ispržit ću ga u tiganju, kao pljeskavica. Ali za ukus dodat ću sos. Odlično! A pljeskavice od hleba su spremne. Stavit ću ih na lepinju, a zatim stavljam salatu od hleba. I premazat ću ga sosom wasabi. A smrdi malo ljud. O ne, previše ljud. A, kako gori, u pomoć. A Bože! O ne, treba joj pomoć hitno. Šta vam se desilo? To je samo vatra, ništa posebno. Eto, tako je bolje. Da, sve u redu. A sada uzimam kečap, umočit ću u njega nekoliko komada hleba, kao da je to paradajz. Pokrivam lepinjom. Odlično, izgleda baš dobro. Jess, kako ti se čini? Moje jelo će sigurno biti bolje. Počet ću da kuvam. I seći ću paradajz. Ja sam profesionalac. Bacit ću i iseći ga. Da, uspela sam. A sada krastavac. Da, uspela sam. Svaka mi čast.
Zatim ću uzeti piletinu i uvaljati je u brašnu. Da. A sad je treba ispržiti. Uradit ću to u fritezi. Odlično. Ispalo je super. Zatim ću sastaviti burger. Lepinja, salata, sos. Tako je, treba što više sosa. Zatim paradajz, krastavac, meso i opet lepinja. Ostalo ubaciti zastavu. Gotovo! Super, a šta radi Kate? Devojke, ništa posebno. Spremam odrezak. I planiram da dodam ražnjić sa škampima. Mislim da će toliko biti dovoljno. Sada uzimam veliku lepinju i umačem je u zlatnu fontanu. Hoću da moja lepinja bude zlatna. Wow, to je prelepo. Pogledajte kako dobro sijaji. Zadovoljna sam, sigurno ću pobediti. Vreme da sastavim burger. Stavit ću salatu. Tako je. Kakav miris. To je meso. Divno. Vreme da ga skidam sa vatre. Stavit ću ga na dasku i iseći. Tako je. Zatim ću staviti komade mesa u burger. A preko ću staviti škampe. Divno. To je najlepši burger na svetu. A sad mi treba sir. Kako smrdi. Užasno. Pa dobro, narendat ću ga skupije. Tako je. A sad ću staviti paradajz i pokriti sve zlatnom lepinjom. Preko stavljam kalup u koji ću sipati puno sira. Što više? Eto. Divno. Odličan posao, Kate. Bravo! Tiffany, a šta si ti napravila od proizvoda za $1? Tvoj burger liči na pravi. Iako si imala samo sos i hleb. Probat ću. Pa, suvo, ne sviđa mi se. Kakva šteta, trudila sam se. Jess, a šta si ti smislila? Zanimljivo. To liči na pravi burger. Sad ću probati. Pa, srednje. Očekivao sam više, iskreno. Šta mu se nije svidelo? Kate, čekao sam tvoj burger najviše. Daj mi ga da probam. Dignut ću kalup. Kako lepo curi sos. Svaka čast. Sad ću probati. To je prelepo. Kate, najbolja si. Možeš uzeti nagradu. Stvarno? Je li to sve za mene? Hvala! Ko će dobiti hranu za $1? Jess, to si ti. Šta? Ajoj, jedna jagoda i pakovanje mleka. Tužno. A ko će spremati jelo za $100? Pa to je Kate. Odgovara mi to. Imam ovdje puno čokoladnih slatkiša, čokoladno mleko, pa čak i marshmallow. I proizvodi za $1000 dobija Tiffany. Čestitam. Tako sam srećna. Wow, to su sastojci od zlata. Kako lepo sijaje. Devojke, nemojte mi zavidati. Spremite mlečni koktel. Hajde, počnite. Okej. A odakle da počnem? Uzet ću jagodu. A da bih dobila više jagoda, treba posaditi ovu. Stavit ću je u zemlju, polit ću vodom i sačekati. Wow, kako brzo! Pogledajte, sad imam puno jagoda. Tog će sigurno biti dovoljno za koktel. Svaka mi čast, kako sam pametna. A sad ću samljeti ove jagode. Odlično, napravila sam pire. Prelit ću ga mlekom i promešati. Kakav lep miris. Treba mi čaša. Pozajmit ću je od Kate. Čekaj, to je moja čaša. Vrati. Šta ja da smislim? Tačno, napravit ću svoju čašu sama. Moram iseći pakovanje mleka na 2 dela.
Da. A sad ću ukrasiti donji deo da bi ličilo na pakovanje mleka. Tako je. Odlično. Malo kreativnosti i ispašće će sladak zeka. O, sigurno će se dopasti svima. O, stvarno je sladak. Dobro, sad ja. Stavit ću Oreo u blender, što više bolje. A zatim mi treba kašika Nutelle. To je prelepo. Da. A sada čokoladni kornet sladoleda. I što više marshmallova. O, kako slatko. Preliću sve čokoladnim mlekom. Treba probati to sve. Kate. Ups, šefe, jeste ovdje? Da, sad ću sipati u blender. Odlično. A sada uključujem i čekam. O, baš me zanima šta će ispasti. To je to. Kakav je miris? O, baš je lijep. Ostalo je samo sipati to sve u čašu i ukrasiti šlagom. Odlično. Na kraju ću posuti sve čokoladnim mrvicama. Lepota. Ubacujem slamku. Gotovo. Ja sam završila. O, izgleda baš privlačno. Tiffany, a šta je kod tebe? Nešto neverovatno ukusno. Imat ću veliku porciju koktela. U mikser za beton ću sipati zlatno mlijeko. A zatim zlatni sladoled. Da, tako je. A posle zlatna Nutella i zlatni sirup. Samo pogledajte kako lep koktel je ispao. Sipat ću ga u veliku čašu. O, tako lepo sjaji. Devojke, pogledajte. A zar to nije divno? O, to je baš super, Tiffany, svaka čast. Devojke, vreme je da probam šta ste napravili. Prvo, Tiffany. O, kako veliki koktel. Sigurno je ukusan. Pa nije nešto. Očekivao sam više za $1000. A sad ću probati čokoladni koktel od Kate. O, da, to je baš dobro, Kate. Oduševljen sam. A sad je red na Jess. Ne mogu da verujem, to je baš slatko. Jess, jesi sama to smislila? Obožavam zečeve. Već si me oduševila. Okej, probat ću koktel. I fantastično. Jess, pobedila si. Čestitam. Eto, bitan je ukus, a ne cena. Super. A sada najjeftiniji jelo sprema. Kate, žao mi je. Pa ne, imam samo šećer i kakao. A jelo za $100 sprema Tiffany. Super, hajde da vidimo šta ću dobiti. Wow! I jelo za $1000 sprema Jess. Da, imam veliko zlatno jaje, cool. Dakle, devojke, pokušajte da spremite čokoladu. Možete da počnete. Okej, ali kako da uradim to od šećera? O, došla mi ideja. Sipat ću u šerpu kakao i šećer. Aha. A zatim ću dodati malo vode i promešati to sve. Mislim da će ispasti odlična čokolada od toga. A sad ću sipati to sve u kalup od folije. Sama sam ga napravila. Aha, tako je. I ostalo je to sve zaladiti sprejom za hlađenje. Sad ću pokušati da izvadim čokoladu. Wow, ispalo mi je čokoladno srce. Super! Kako vam se čini? Odlično, ali malo sam zauzeta. Delim čokoladu na komade. Odlično. A sada stavljam to sve u rernu da bi se čokolada istopila. Uključujem i čekam. I gotovo. A vreme je da se vadi. Wow! Pogledajte, ispalo jako dobro. Napravit ću lepe šare. Tako je. Ispao je jednorog. Jess, a šta si ti smislila? Ja imam bolju ideju. Raspakovat ću jaja. Tako je. O, baš je teško. A sad ću ga staviti u činiju.
I istopiti fenom. Da, mora se potpuno istopiti. O, eto ga, gledajte, počinje. O, kako lepo. Sada sipam čokoladu u kalup. Tako je. I ukrasit ću to sve kokicama i čokoladom. Zlatnom, naravno. Napravila sam čokoladu u obliku zlatnih poluga. Baš mi se sviđa. Devojke, jeste završili? Dajte mi brže da probam. Počet ću od čokolade Tiffany. O, šareni jednorog. Sviđa mi se. A šta je kod Jess? O, to su zlatne poluge. Ne mogu da skinem pogled. Jedva čekam da probam. Oh, moja mašta. To je jako ukusno. Stvarno vam se sviđa? O, trudila sam se. Dakle, ostalo je probati čokoladu Kate. O, kako slatko. Čokolada u obliku srca. Kate, svaka ti čast. Devojke, odlično ste ispunili zadatak. Pobedilo je prijateljstvo. Pare su vaše. Stvarno? To? Devojke, ne mogu da verujem. Je li to istina? Da, sad smo bogati. Blago nam. Obožavam Milku, toliko je ukusna. Malo se rastopila. Došla mi ideja. Želim da moja kućica bude najlepša na svetu. Zato ću staviti čokoladice na krov. Ovako. Wow, kako lepo. A sada moram sve rastopiti. Koristit ću fen, sa njim će biti lakše. Wow, pogledajte. Ovo je prelepo. Mnogo mi se sviđa, ali to nije sve. Na vrh ću staviti veće čokoladice sa bombonama M&M's. Ispalo je još bolje nego što sam zamišljala. A sada treba ukrasiti samu kućicu. Ukrasit ću ulaz čokoladom s čokoladnim bombonama. Biće ne samo lepo, već i ukusno. Neverovatno. Okačit ću još ramu od čokolade na prozor. O da, izgleda ekstra. Ostaje samo da prikačim tablu M&M's. To je to, moja kuća je gotova. Pogledajte kako je čokoladna. Mnogo mi se sviđa. Svaka mi čast. Obožavam Huba Bubu. Sofija je napravila tako lepu kuću. I ja hoću takvu. Ali moja kuća će biti ukrašena Huba Bubom, jer je mnogo volim. Pomoć ovog pištolja koji pravi balone od žvake farbat ću svoju kuću u roze boju. O da, to je jako zabavno. Došla mi je još jedna ideja. Želim staviti žvaku na krov kako bi bio još lepši i slađi. Baš je zgodno što je ova žvaka tako dugačka. O da, jako mi se sviđa moj krov. A višak ću samo odseći. Super! A ovdje je nekako prazno. Moram staviti veliko pakovanje žvake. Eto! Napišite u komentarima kako vam se sviđa moja kuća. Ja sam oduševljena. Pa ne znam, moja Elena kuća izgleda previše roze. Moja će biti bolja. Ukrasit ću svoju kuću vaflama. Ovu ogromnu vaflu ću staviti na krov kuće. Ali prvo je treba poprskati šlagom. O da, ovo je nevjerovatno. Nikad nisam vidjela toliko šlaga. Super, a sada stavljam vaflu. I to je to, moj krov je spreman. Ispada da se na šlag može zalepiti bilo šta. Zato ću dodati malo šlaga ovdje i zalepiti jagodu. I još par ukrasa od šlaga na uglove kuće. I na prozor. O da, kako sve slatko izgleda. Meni se jako sviđa. Napišite u komentarima volite li vafle isto kao ja. Wow, devojke su već ukrasile svoje kuće s polja. A vreme je da se kuće ukrase iznutra. Ćao, devojke. Ja idem da odmorim u svojoj kući. Jo, ovdje je baš prazno i tužno. Moram da dodam par slova na pisaču na zidu Huba Buba. Ispalo je super. A sada moram da nadumam par balona da uvek imam gde da sedim.
Pogledajte kako je veliki. I obavezno moram imati aparat sa žvakama. Sad ću izvaditi par žvakica i probati. O, kako zabavno. A kakav je ukus? Wow, to je ekstra. Treba da okačim na zidove moje slike gdje duvam baloni od žvake. A znate šta ću da uradim? Napravit ću ram od žvaka. O, da, to je divno. Pogledajte. O, skroz sam zaboravila da stavim nešto na pod. Hoću da imam lep roza tepih. Savršeno. Ova soba je iz mojeg snova. Želim što pre da se slikam ovdje da zauvek zapamtim ovaj dan. Super, Miley već potpuno sredila svoju kuću. Hajde da vidimo šta je kod Sofiji. Kod mene je sve u redu. Upravo sam završila da šaram zidove nutelom. A sad ću staviti čokoladnu fontanu ovdje i ovdje. Obožavam čokoladu. O, da, lepota, uključuje. Wow, moja želja se ostvarila. Presrećna sam. Obavezno moram raširiti mekan tepih. Da, tako je mnogo bolje. A još mi treba fotelja. Imat ću fotelju od Kit Kata. Napišite u komentarima da li volite Kit Kat. Na zid treba da okačim čokoladni ram sa mojom slikom. Dobro je. A čokoladni čekić mogu pojesti. Baš je ukusan. Sad ću uzeti štapić sa marshmallowom i umočiti ga u čokoladnu fontanu. Ne stoju džabe ovdje. Wow, to je baš ukusno. Obožavam. U mojoj kući je suviše prazno. Moram to da popravim. Okačit ću na zidove sat od vafla. I želim da zalepim nalepnice u obliku vafla. O da, zidovi mi sada izgledaju tako lepo. Rado bih sve to pojela, ali šteta što su to samo nalepnice. Šta je to na čelu? Ne treba mi. O, tačno. Treba mi korpa gdje će biti sve moje igračke. Mede, sad ćete živjeti ovdje. O, kako ste slatke. A sad mi treba stolica. Napravljena je od vafla, zamislite. Mnogo mi se sviđa. A šta još treba? Tačno, nedavno sam napravila ram od vafla. Treba da stavim svoju sliku u njega. To je to, završila sam. Sada mogu da jedem. O, koliko je lepo ovdje. Nevjerovatno. Svaka čast, devojke. Idemo dalje. Pomerite se, hitno moram da dostavim narudžbinu. Gde sam to ja? Oho, jesu to jestive kućice. Nevjerovatno. Ova jagoda izgleda ekstra. Sad ću je probati. Preukusno. Šta? A ovdje je ogromna čokolada na krovu. Hitno moram da je probam. O, da, to je preukusno. Ko je ostavio tako lepu čokoladu na krovu? Šta? Kuća od žvake? Pa ja obožavam Huba Bubu. Šta radite ovdje, gospodine? Vratite moju žvaku na mesto. Kakva je to galama? O ne, moja čokolada. On je sve pokvario. Moram da idem. Ćao, ćao. Ali stvarno moram da idem. O, šta je tamo? Odlazim, a žvaku ću poneti sa sobom. I čokoladu isto. Stani! Svakako ćemo te uhvatiti. Da, nemoj ni pokušavati da pobegneš.